vrslu. Motherfucker again. Novi Zavet, prsluk. Novi Zavet, rock and roll. Kraj srca, prsluk again. Stay safe. Ma bravo, leto je stiglo u naše gradove. Kad je leto stiglo, ja sam raspoložen za dobar rad, jer volim vrućinu, volim lepe žene i volim naravno vas, prslukovci. Zašto ne pravimo pauzu, pitate nas na sajtu i da li pravimo, u stvari da li pravimo, čuj mene, zašto ne pravimo. Ne pravimo zato što smo verni vama i zato što nam je Big Blue omogućio strašna letovanja širom sveta, pogotovo ove romantične destinacije. Turska, Grčka, Tunis i Egipat, tako da ćete ekskluzivne prsluke imati i od tamo. Tako da ćemo leto provesti radno, a vas ćemo obaveštavati gde, šta, kako i koliko. Naravno i ptice na grani znaju da je Big Blue odgovoran za naše letnje prsluke. U večerašnjoj emisiji imat ćemo jednu legendu. Neću reći još koju, zašto? Zato što mi svake nedelje imamo jednu legendu, tako da to i nije čudo, ali je čudo zato što smo ga doveli iz Amerike direktno kod nas u emisiju. Imaćemo mnogo lepih žena, slavimo jedan rođendan, vrlo smo opterećeni fudbalom. Moja drugarica iz Trezora, molim vas aplauz za nju, za Milicu, slavi 18. rođendan. Nevinost je odavno izgubila u prsluku, tako da, ali oduzet ćemo večeras jednu nevinost. Ima ovde jedna dama koja nikad nije bila u prsluku, a večeras je ekskluzivno. Smej se. Ne boli kučika doktora. Šta sam teo da kažem? Večeras ćemo imati mnogo interesantnih stvari, tako da imate mnogo razloga da ostanete s nama. Što se tiče fudbala i evropskog prvenstva, navijamo za Holandiju i za Tursku, ili tako, Ake? Tako je, Turska onako grabi punim korakom. Pošto ja nisam sportski komentator, ostavljam to profesionalcima. Ono što ja mogu da vam kažem u ovom trenutku, to je da se i dalje čita Svet, najtiražniji tabloidni časopis na našim prostorima. U ovom broju donosi Emina se skinula u kupaći kostim. Ma vrh. Tako je. Marija Šerifović u vezi sa glumcem. Ana, zabavljaju me tračevi o meni. Ana, kako ta devojka igra tenis. Eto jedan poljubac za Anu od mene. Možda i pustim neku lepu pesmu. Jelena Kareuša, ukrali je pozivnice za svadbu. Nole u PZD i tako dalje. Znači, mnogo interesantnih stvari u novom svetu. Evo ovde imamo i lepu Brenu. Izdala je novi album, Boško snimio emisiju o njoj, vrh vrhova, Goca Tržan se istetovirala. Dakle, sve sami interesantne stvari na naslovnoj strani sveta. Što se tiče tabloida, naravno preporučujemo i Folk Klub, koji izlazi jednomesečno. U njemu imate sve gde se prsluk gleda, širom Mediterana i sveta. Naravno, u Folk Klubu imate i ekskluzivnu ipovest Ceca, evo nije kuma dugme, pa onda imate opet Brenu i tako dalje i tako bliže. Uglavnom, i svet i Folk Klub bave se sličnim temama, a to je naša umiljata estrada. Što se tiče dnevnih časopisa, preporučujem Gazetu. Sa nama će biti naravno i Rajka, evo je ušla. Bravo Rajka, komidira Rajku. Jo majku. Pravda, naravno najčitaniji na Čirilici, Gazeta na Latinici, Zedarice, zašto se spremeš? Zedar, autosigurnosti sistem 063-808-1808 koje je svake godine sa nama, pa i ove Zeder, zaštitite vaš automobil na najbolji mogući način, a to je kako? Zederom 063-808-1808. Pre što odete na more, naša Faktor M devojka Sandra, koja je ovako vrlo skromna pa je sela sama, neću da se meša sa ovima sa leve strane, da pocrniš, da ne izgoriš Faktor M. Dakle, idite na more, ali ne zaboravite da ponesete vaše zaštitne faktore, a to je Faktor M. A da bi izgledali ovako dobro kao što mi izgledamo i da bi skidali kilažu, koristite preparat za skidanje kilaže. To je ovo što ja držim u ruci, antikilogram, dakle, biljna mešavina, 100 godina travarskog iskustva, pomoglo je i meni i Aketu da izgledamo ovako seksi. A boga mi i Sekiju, koji je malo pretero, pa ga zovu Seki.
od milja. Dakle, sadržaj Hajdučka trava, pasija leska, vanja, bazga, peršu, šipak i tako dalje i tako dalje. Vreme je za svetsku premijeru. Dajana Penezić, već dugo obećavamo novi spot. Dejan Milićević, ekipa uradila odličan spot. Muzika, tekst, odlično. Dajana nikad bolje nije izgledala. Odlično peva. Spot vrlo ekskluzivan, kako kaže Aki, jel tako? Tako da jedan aplauz molim vas za Dajanu. Idemo! Hit leta 2008! Ma bravo! Bila je ovo Dajana i hit leta 2008. A evo nas opet veliki festival Tamburica, prvi Tambura Fest, Deron je 27. i 29. jun. U Srbiji, naravno, mi ćemo pratiti i ovaj festival i festival u Budvi, a naravno i u Vrnjačkoj banji, na koji smo bili i sa kojim smo oduševljeni. Možda vam večeras jednu pesmu pustimo iz Vrnjačke banje, a možda i ne. Ono što je interesantno, prvi svjetski tamburaški festival održava se naravno u Deronjama. Mi vas pozivamo da dođete, naravno pozivamo vas i u Budu, pa ko voli, nek izvoli. Na tamburicama gledat će i Zvonka Bogdana, i Harisa Džinovića, i mnogo lepih tamburaša, i Čika Momu, i dakle, bit će totalno ludilo. A ukoliko u slučaju ovoga leta ostanete bez kose, moja drugarica Jaca Hair for You potrudila se da vam vrati kosu za samo mjesec dana. Zašto? Zato što je to metoda kojom u svijetu rešavaju probleme mnogi eminentni likovi, a Boga mi sada je došlo i kod nas. Telefoni za rešavanje vaših problema 064-662-2366. I Jaca Hair for You odlučila da leto provede na Karibima, Egiptu, Tunisu, Grčkoj, Turskoj, zahvaljujući Big Blue. Naravno, Big Blue, turistička agencija, večeras ćemo imati i goste iz njih, odnosno iz njihove agencije, a ono što vama preporučujem sad je naravno Ljubo Ališić, isporunkišo, mislim na nas dvoje. Ajmo Ljubo, oderi za Faktor M, devojku koja te obožava, i tako dalje, i tako dalje. Ispiši nešta kako i koliko, naravno, a kilograme skidamo zahvaljujući antikilogramu. Naravno, nemojte ići na more dok ne pocrnite prvo, a da ne bi izgoreli koristite Faktor M, a naravno da bi skinuli kiražu, biljna mešavina, gdje šta kako i koliko, piše vam sve. Naravno, prodaje se i DVD i knjiga kako omršati na najbolji, najzdraviji, najelegantniji način. Pogledajmo ovu zedricu. Majka je rodila. Grudi su je porasle od prošle nedelje koliko je omršala, dakle 063-808-1808. A meni je velika čast da predstavim moje goste. Idemo od žena ili od muškarca? Od žena, ajde. Pošto je Ivan iz Big Blue-a tu da mu predstavimo žene. Sa leve strane, žena koja tajnu zna, žena koja je napravila mnoge na estradi. Što se smeješ? Napravila si haos na estradi, odlična promocija, veličanstvena promocija, ovako šarmantno pevanje. Fantastičan izgled i mnoga muška srca su poludela za njom. Dakle, Mija, jedan veliki aplauz Grand Produkcija. Evo, pogledaj. Pa pogledaj kako te gledaju iz publike muškarci. Pa pola ovih muškaraca je došlo zbog tebe. Hvala ti na lepoj najavi. Jel lepa? Pa lepa. Istinita. Pa stvarno istinita. Pogledaj kako si slatka, šarmanta. Ja sam se prosto zbunio kad si došla kod mene u emisiju. Nisi mi prepoznao. Nisam te prepoznao kako dobro izgledaš. I ti izgleda si koristila antikilogram kad tako, ili da. Treniraš? Pa, treniram. Šta treniraš? Ajde, šta treba da reklamiram? Pa ne, ništa treba da reklamiram, samo... Šta treba da kažem? Ne, stvarno treniram. Jel si sviraju kuteli iz trezora? Da. Eto, vidiš. Reci mi, ja, tvoj prvi album, jesi zadovoljna? Estrada, ti, snalaziš se, ne snalaziš se? Snalazim se polako, sve to će onako sveže na samom početku. Još mnogo stvari treba da se desi, još mnogo stvari imam na umu već koje treba da pokažem publici. Tako da za sada samim početkom sam zadovoljna, sve ide svojim tokom. Čekaj, šta hoćeš sve da pokažeš? Pa ovo je tek 1% od onoga što treba da se desi. Znači, ako je ovo 1%, onda aplauz molim vas. Čovjek koji definitivno ima problema sa srcem, a ja sam ga namjerno stavio pored Mije, jer ona leči i bolesna srca, verujte mi. Legenda tamburica, čovjek koji je svirao u tamburašima s Petrova Radina i koji je naravno direktni učesnik, direktno iz LA-a, dolazi na Tambura Fest, momčilo, Moma Nikolić, legenda. Ko zna za tamburicu, zna i za njega. Aplauz, molim vas. Momo, dobroveče, dobro nam došli. You know what, I like this guy. Do you like this guy? Yes. I like this guy. You like this guy? Yes, I like your show.
Thank you very much. Oh, you're welcome. How about that? Yes, it's okay. Yes. Samo morat ćemo da prevodimo ljudima, dobro. Mislim, drago mi je što sam u vašem programu, drago mi je što ste prepoznali našu tamburicu, naš prvi svetski tamburaški festival. Prepoznao sam ja prvo Rajku, pa onda tamburicu. U svakom slučaju imat ćemo vremena i za Rajku. Inače, ona je naš PR bez koga ovaj festival i uopšte naš organizacioni odbor ne može da funkcioniše. A što se tiče Mije, meni je to izuzetna čast da sam ovako društvo jedne perspektivne. Ja bih pozvao Ameriku da sam na vašem mi smo to već rešili, a tu je i gospodin koji je koordinator za Evropu, gospodin Aleksandrović Jovan. Nije slučajno, sve se desilo, sve je to kosmos povezao. I šta i, kažete, kakav će biti festival tamburice? Pa očekujemo goste iz celog sveta, iz svih metropola sveta, da je tamburica živa i da je tamburaška pesma i kad je pesma u pitanju uopšte. U dijaspori tambura je instrument i muzika koja sve nas spaja, to je most do sreće i ljubavi. Zato eto, koristim priliku da sve generacije dođu u Deronje 27. 28. 29. Možemo mi je i ja da budemo specijalni gost. Mi je već dobila poziv, a za vas, of course. You're welcome. Dobro, aplauz za našeg prijatelja. Hvala, hvala. Koji ima još mnogo toga interesantnog da nam kaže, naravno pre nego što krenemo dalje, i novi spot uradile su dve devojke. Jedna je trudna, druga je zamenila, ona gubi večeras nevinost kod mene. Jelena i Jovanka, Beat Street, molim vas, aplauz za njih. Bravo! Pa Jovan... Pa hvala, pa... Beba Beat Street ima dobar ukus, prvo je tebe izabrala, pa me iznenadila, pa je sad izabrala Jelenu. Jelena, čime si zavredila da budeš član ove grupe? E, pa to ne mogu da ti kažem. Dobrim plesom, dobrom igrom... Da, viš kako izgleda devojka. Kod nas se to zna, naše devojke ovi sve izgledaju ovako i ne koriste te preparate. Kod nas se trenira u Beogradskom igračkom centru. Do savršene linije izgleda, dođite kod nas da vežbamo zajedno. Dobro, ali kad već imate savršenu liniju izgleda, imam jednu zamerku za vas. Jel? Mislim, došli ste kod da idete na skijanje, partnerice, čizme. E, pa to je zato što smo kasno u emisiju. Vidi kako je Mija došla, pogledaj, tako se dolazi u moju emisiju. Dobro, drugi put ćemo ispraviti. Da. Dobro, mi smo donali spot u emisiji, tako da znali smo nećemo snimati playback. U spotu ćete vidjeti sve ostale naše kvalitete, a sada samo do struka. Atribute, ono. Da. Znači, vi ste protiv, ono, veštačke... Čekaj, momo, nemojde da sve ću moje dvoje. Ne. Da. Dobra zamerka. Jesu trebale malo klotije da dođe obučene za moju emisiju? Po izgledu i po prezentaciji su već dame. Mogu da prođu u Americi? Pošto vi ste u LA. Naše su devojke lepše. Kakva Amerika, kako Los Angeles. Ovo je prava lepota naše devojke. Hvala. E sad ono što mene interesuje, vi ste uradili neko takmičenje veliko po pitanju dance-a, tako? Jeste, to je već tradicionalno uhvati ritam, televizijsko takmičenje, organizujemo znači show dance-u. Kako da se prijavim to tako? Pa sad je to prošlo jer je bilo pre mesec dana, sad će se emitovati na preko 30 televizija, ali svake godine, znači, mi najavljujemo to, znači, na televiziji svuda, tako da mogu da se ljudi prijave. A ovo večera što ćemo imati premijerno sad čas da vidimo je? To je spot za pesmu To mi se sviđa sa glumcem Viktorom Savićem, to je... A dobro, šta vam se sviđa? Recimo, Jelena, šta se tebi sviđa? Zanimljivo, tako počinje pesma, pa ćeš, eto, videti. Ja sam video pesmu, zato sam si pozvao emisiju. Spot, tako, spot. Dobro, a Viktor Savić? Viktor Savić, pozdrav za Viktora Savića. Pozdrav za Viktora, da, on je... Ko se muvao s njim od vas, tri? I da li se nekom... Pa imamo i četvrtu devojku, tako da... Dobro, ja znam za tri. Ne, ima nas pet u grupi. Ima nas pet u grupi. Oho, pet! Pet, da. Biće 12 do kraja emisije, dobro. Ne, ima pet devojaka stvarno koje su u grupi već preko 10 godina, tako da... Dobro, vi dolazite kod mene uvek dve, a vidi koliko muškaraca čeka, vidi ovi iz Big Block. E, pa ništa, sledeći put dolazi cijela ekipa. Pa sledeći put ćemo mi zauzeti ceo studio onda. Da, moraš da posvetiš samo nama emisiju, pa ćemo doći svi. Posvetit ću. Aplauz za mlade dame, molim vas. A ovo sada, ti kad vam obrati pažnju, specijalno što gledamo je novi spot grupe Beat Street koji se zove kako? To mi se sviđa, apsolutni hit leta, ljudi, gledajte, uživajte. To mi se sviđa, aludira na seks ili nema seks? Pa aludira na sve što vam se sviđa. Čekaj, Jelena viče, ne, ja ti viče, šta? Znači ti si nama zanijela od Jelena, tako? Jelena, na šta aludira? Ti si mi poštenija u ovoj priči. Jelim se, da. Jelenka se već nalazala za ovih 10 godina. Pa aludira na sve, dobro je ona rekla, aludira na neke druge stvari, da. A koje druge stvari mogu da budu bolje od seksa? Čekaj, mom, da sam upravo. Uvek. Šta može biti lepše? Ma ništa, zavisi meni čokolada. To čokolada je dobra za srce, ali da ima 70%. Dobra zamena. Ovaj... Dobra zamena. Kaka. Da.
specijal za moju trezoricu. Večeras je jedna velika žurka u trezoru. Naravno, a vi, dragi moji prskovci, u ovo letnje vreme nije još počela utakmica, gledajte nas, naravno. Gledajte grupu Beat Street, numera se zove, to mi se sviđa, Antikilogram. Mesto, vreme da odmršate, vrlo kvalitetno, vrlo efikasno, za najkraće moguće vreme, kao što sam to uradio ja. 17 kila za 2 meseca, bez kremena. Antikilogram, obrati pažnje. Idemo Beat Street, aplauz. Bravo, Beat Street, naravno, debelo se namazao sa Faktor M-om za ovaj spot. Lepo ste izgledale, niste pocrnele, niste izgorele, zahvaljujući Faktor M-u. I naravno, zaključane ste do veka vekova i vaši auti neće biti ukradeni zahvaljujući Zedaru. Nego, nešto sam to da pitam po pitanju spota, ko mi radi ovaj spot? Kreativ D, to je jedan mlad momak, radi već dosta spotova, radio nam ovaj spot. Zadovoljni smo, vidjeli ste kako to izgleda. Čekam ovo, kako deluje spot na vaš kardiovaskularni sistem? Ja mislim da je vrlo pozitivno, obećavajuće, da. Jer srce ubrzano radi... Smiruje tlak. Dobro. Ono što je meni jako interesantno u celoj priči oko ovog festivala, mimo festivala, je ono što ste vi uradili i što se pojavilo juče u prodaji, a to je novi CD Legende. Neću reći hrvatskog, neću reći srpskog, neću reći nego jugoslovenskog glumišta Rade Šarbeđe. Pa si za mene jedan s naših poslova najveći glumac koji sad momentalno živi u Los Angelesu. CD je danas izašao, danas sam razgovarao s njim. Juče izašao CD Radeta Šerbeđe i toplo ga preporučujem svim ljubiteljima i poezije i dobre muzike. Dobro, šta ste vi tu, specijalni gost? Tu sam specijalni gost na par numera, da je malo improviziram s tamburicom, malo neki džez na tamburici i tako. Ozbiljno. Uz gitarista Miroslava Tadić, koji također živi u Los Angelesu i predaje na univerzitetu. A šta vi najviše volite svirati na tamburici, sem džez? Ima nešto što vas lično opušta. Evo, mene opušta Mija. U ovom momentu ima jedan numera Mija, Mija, Mija. Mija, Mija, Mija. Stvarno sad zove numera ili... Da. Mija, jesi ti slušao nekad Tamburaša s Petrova Radina? Ne, ali ću da slušam. Ozbiljno što? Nisi slušala Tamburaša s Petrova Radina? Pa, sad ne mogu stvarno da slažem, stvarno nizam. A šta Mija sluša? Ja trenutno slušam nešto što mi je potrebno za posao, za ovo što radim. Znači, ja moram stalno neke nove hitove da ubacujem. Kamerno, sam ti bilo. Gde ti zavira? Vidim, ja. Aha, dobro, i samo ti priča. Tako da, mislim, moj repertoar je širok, stvarno. Znači, od starih pesama i, kažem, uvijek moram neke nove da ubacujem. Ja sam bio prijatno iznenađen na tvojoj promociji. Ti si pevala sve živo, i narodnjake, i zabavnjake, kažu, ono... Pa, pevam sve. Sve? Da. Mija svako muhu prija. Aplauz za Miju, možda čak mogu da kaže aplauz za Miju. Za širok repertoar. Ko je radio na ovom tom novom albumu za City Records? Tri pesme radila je Marina Tucak. Jel te slikao Dejan Milić? Nije. Slikao je Kučijarov, tako se prezivaju stvari otac i sin Kučijarov. A inače, tri pesme radila je Marina Tucaković i Romario, dve pesme Braja, Dejan Abadić, dve pesme Kamba, Alek, Aleksa, Bilja, Spasić i jednu pesmu Baša. Ti si debelo platila ovom koču, da? Da, toliko i vredi. Debelo vredi, da. Debelo, pa ne, pa dovoljno da si ti pazi da... Mislim, ja sam subjektivan po pitanju Mije. Da je Aca, Ake, Prstuk i Gen napisao CD, ti bi prošli. Tako da, tako Ake. Ake, znam da napiši, ima jednu novu pesmu. Rođena si, da se grebeš, rođena si, da mi peješ. I tako dalje. Marina. Čekam ovo. Šta vi kažete da... Pratite malo našu stranu. Kako? Vi ovako kao doajan muzike. Sigurno da pratim, uvijek rado pratim. Imate li neke vaše favorite? Ove mlade generacije i... Sve Mije, naravno. Mije vam je najveći favorit. Od danas. Mislim, ovako od voditelja ste mi vi u svakom slučaju. Dobro, ja znam da smo mi u LA jako gledani. A što se tiče Osam tamburaša, to je bila muzika starogradskih pesama, romansi, vojvodinskih. Tako da je to za generacije koje je malo duže pamte. A što se tiče ove mlađe generacije, ja toplo preporučujem tu starogradsku i romansku muziku i romanse. Ja volim da kažem romansku i romsku i cigansku. To je muzika, ja opet moram da se ponovim, koja je spaja i svi ćete vi proći kroz to vreme. Doći će vaše vreme kad ćete se poželjeti da budete i da uživate u tamburu i tu vrstu muzike. Ja stvarno uživam, ili su me godine pregazile.
Ali volim ja i Big Street. Da. Ovako kad njih pet izađe, pa kad zapeva... Ko to ne bi voleo? Pa dobro, Big Street, kako se vi snalazite sve ove godine na estradi? Pa evo, još postojimo. Pa ja znam da postojite, ali... Postojimo i držimo se. Ništa se ne dešava, Mija još nije ni krenula, malte ne nije ni ugazila već tračevi o njej. Da pričamo o tračevima, ali... Možemo, što ne. Te zabavila se s ovim, te ide sa Sandom, zahvaljujući Big Blue na letovanju. Te... da, da. To nije trač. Da, to nije trač. Moraš da vođeš devojku, nema. Pa šta ću, malo. Pa ništa. Dobila je nagradno putovanje, šta da radim? Morat ću da se žrtvujemo, tako ali. Ali Aca nigde ne ide bez mene. U stvari ja ne ide bez Aca. Paket dobro. Paket. Jelena, kako ti stalaziš? Odlično. Šta ti kažu tata i mama kao, čerko, idi na estradu? Šta da kažu? Šta mogu da kažu? Ne bune se, ne bune se, ne. Jel te strah je strah? Dobro, Jovanka je već ono... Da, namaže na ovim faktorima, tako da... Faktorem, brate, namaže se i ne izgoriš, i ne pocrniš, i nema problema. I ne crveniš, i ništa, ljudi. Ljudi, mi večera slavimo rođendan moje prijateljice iz Trezora. Velika žurka, naravno, romantična večera u Sokačetu i sve što ide uz to. Doktor je uvijek bio šarmantan po pitanju lepih žena. Dobit će i poklon do emisije Prsku higijena, to je naravno... A njoj ne treba antikilogram, ali neka da svoje majice antikilogram za mršavljenje. I dobit će 7 dana od Big Blue Travela. Od Big Blue Travela, baš sam lepo rekao, romantično putovanje sa nekim od emisije Prsku. Možeš da biraš mene ili Jacu. Ne, naravno sve... Verice plati pesmu, ženi se i Nenad. Na otvaranje butika došla motorom, a ovo je sve. Anđelina i Brad kupili kuću do Stojakovića. E sad sam se baš na sekiru što su oni kupili kuću do Stojakovića. Hello na Ibici i tako dalje. Haris i Željko u svađi zbog 1.500 evra. Da li je to istina ili ne? A pitat ćemo Harisa kad dođe u emisiji. Naravno, sad za sve vas imamo jednu želju iz kafea Trezor, pošto je njihov suvlasnik Dule bio s nama na Vrnjačkoj banji 2008. Specijalno iz Trezora imamo jednu željicu. Tijena Dapčević, numera sa festivala Vrnjačka banja. Naravno, spot kako su se provali u Vrnjačkoj banji i Dule u džekuziju. Ajmo! Vrnjačka banja 2008, idemo, aplauz za Tijanu. Isti ja i ti.
808 ljudi živeli, pa večera slavimo rođendan. Ajde, naši su muzičari rođena, tu. Tako je, naravno, Zeder autosigurnosni sistem. Bravo, pa, vi znate šta je Zeder u Americi. Yes. Ne može kola da vam se ukradu. A sa nama legendarni Milanče koji je napokon kupio telefon kakav Bog zapoveda, iPhone. I Seki koji je bio na lečenju u Americi, sad je ovdje u Srbiji. Seki, bravo, znate Miju? Ajde, pogodite s jednom pesmom Mija da vide ljudi kako ti zvučiš. Ajmo, opa! Šta da ti pričam kad sve znaš, ovo je dušu promašaj naš. Srce za srce neće da čuje šta se tu može, šta je tu je. Srce za srce neće da čuje šta se tu može, šta je tu je. Nevera moja, bio si ti zabluda moje mladosti. Ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Nevera moja, bio si ti zabluda moje mladosti. Ničega nema među nama, ni tuge, ni radosti. Bravo! Kažem ti, Milanče, Internacionale i Seki, sve sviraju. Mija, šta najviše pevaš po ovom? Svi svašta imaju i ovaj... Šta najviše voliš da pevaš, to me interesuje. Pa, zavisi od trenutka i kako se ovaj, potrefi znači, malo i tekst i muzika. Znači ti imaš ovo, imaš ovo... Da, kad me emocije ovaj, obuhvati. Ove, ali peva se stvarno svašta hoće i stare pesme i novice. Hoće egzotičnim destinacijama? Hoće, naravno, već se pripremam emotivno Big za to. Big Blue, Admirala Geparta 10. Pa to će biti ludilo. Čekaj, momo, ćete vi nešto nam otpevati? Ja znam da ste, sam čuo malo pre kad ste za mir, baš sam rekao, sad je vreme brzo otpevati. Ne, čuo sam da ste rekli da nešto imate neko specijalno izređenje za mene, da to ćemo ostaviti za malo kasnije, nego hajte vi nam nešto otpevajte. Hoćete da vam otpevim ili da vam preporučim tamburaša? Prvo nam otpevajte, pa ćemo otpevati tamburaša. Ajde da probamo. Ajde. Znači, bolje. Negde u daljini pogled mi se gubi. Neko u daljini tvoje srce ljubi, prolazi mi mlado. Čežni vene daleko si mija, daleko od mene. Pa kaže, si ma banka najmadu, get you now, I'm going to see my bank card, I'm a good get you me there, I don't want that. Thank you.
šale. Super. Bravo, ma još jedan aplauz, ljudi. Hvala. Inspiracija je to bila, izvinjavam se, znate. Vidite, ovako lepe mlade dame i... Ovo je vaš poklon za mene, kamera, molim te. Antikilogram. Tamburaški orkestar, Čerajin. Čerajin, šta znači Čerajin na romskom? Zvezda. Zvezda, dakle, Čerajin. Ciganska zvezda. Mi smo svašta. Ma mi smo svašta, to je. Odlično, Gypsy Music, specijalno emisije Prski gen, momci, šta čekate, ulazite, ajmo! Aplauz, idemo! Nastavljamo emisiju u punom ritmu i punom sastavu. Seki je napokon odlučio da stavi kosu. Care for you. 064-66-22-366 metoda koja svi stranci širom sveta rešavaju probleme sa kosom. To napokon došlo i kod nas. Zahvaljujući mojoj drugarici Jaci. Najčitaniji dnevni listovi kod nas su i dalje Gazeta i Pravda. Jedna na ćirilici, jedna na latinici. Moja drugarica Veca, urednica Estradne strane u Gazeti, napravila je haos i pometnju na estradi. Zašto? Kupite Gazetu i Pravdu koje naravno daju poklone. Lepa, šarmantna Sandra pojavila se u spotu Jovane Tipšin. Naslovna stranica Tuning Stylinga, uskoro naslovna stranica još jednih novina, ona to još i ne zna. Spot Indire Radić, novi, u nedelju snimamo. Sandra će takođe biti u spotu i naravno zaštitni znak Faktor Ema, žena koja tajnu zna. Ajmo, gde je Sandra, gde je Mirka? Ti mi bre ubacuješ samo muškarce, daj mi neku malu žensku, ono, Mirka mi je režisirka, žena pa ono, više voli muški rod od ženskog, ali dobro. E, kad smo već kod muškaraca i žena, Mija, šta ćemo s ovim svim tračima koji se pojavljaju u novinama u tebi? Ništa, da uživamo, bar imam medijski dečka, ovako, ovako mrtvo more, pa bar u novinama. Čuj, mrtvo more, Big Blue je tu da se pomiri, da dignemo bre, da te dignemo iz mrtvi, kako mrtvo more. Pa ti mnogo radiš, pa onda i nemaš vremena za muškarca. Pa jeste, svi se bune. Ko se buni, pa muškarci? Pa svi, pa to, da. Imaš li udvarače? Pa imam udvarače, ali to se teško realizuje. Moj drug Bašanović. I tvoj drug Bašanović. Koliko puta ta priča? Pa dobro. Pa ne, tu sam priču čuo o tebe, ja nisam znao da... Drug je drug. A pričamo sad u dečku. Ozbiljno, znači ništa. Mija traži... Na koje telefone da se jave? Čekaj, 06... To ćemo posle. U redakciju da se... U redakciju, a? U redakciju, okej. Javite se na Aketov telefon 064-421-2211. Evo, iz Big Blue-a se već javljaju obojica. Men in Black. Dobro. Čekaj, momo. Čekaj, momo bi rekao ovo. Ima li godište... Godište, polugodište, ne, ima li godište, neki predosled, veze u ljubavi, razlika u godinama i tako dalje i tako dalje. Recimo u Zminu, da li bi videli nekog starijeg gospodina ili mlađeg gospodina? Ma nema, to veze, evo, dokaz je... To zato što ste vi ostarili ili... Eto, Haris Džinović je dokaz. Ozbiljno. U kom smislu, eto, pozivam sve da dođu da čuju Harisa Džinovića, našeg Luisa i Zvonka Bogdana i vidjet ćete da razlika u godinama uopšte... Nisam mislio za pevanje. Pa ni ja nisam mislio na godinu. Dobro, ajde aplauz. Dobro, pošteno. Pošteno. Jelena, ima li razlika u godinama nekakve veze sa ljubavi? Pa zavisi. Nekad ima, nekad nema. Što si tako taj novik? Otvori to svoje srce. Pa to najbolje deluje kad tako se te jasnim, pa ne znaš, pa te gledaju, pa misle i to. Pa razmišljaju, pa tako sve. Ja obično volim mlađe. Seki se vodi onom starom izrekom. Ne je uporan, lepo je uporan. Viš da čika mama zapeo, tu ne može da se priđe. Aj, kaže, ne možda priđemo na deset. Ne možda se priđe mi, a? Mogu ja dobro da priđe mi ako hoćete. A? Malo da se približi mi. Ne, nije vam dobro to zbog kardioloških problema. A kardiološki, to je. Nije, nemojte. Pustite, da mi vi budete živi i zdravi do Derunja dve... Mi ju ne puštam na vas. Samo do festivala. Ne, ne do festivala, nego do festivala moram vas sam čuvati. Gospode Bože, prosti mu, ne zna šta govori. Jedan aplauz, molim, za našeg voditelja. Ne, nego... Rajka je surovi profesionalac, ona kaže, nemoj da mu stavljaš Miju pored njega, mora da mi ostane živ i zdrav do festivala. Ja samo kopiram što je ona rekla. Naravno.
Hoćete vas da nešto da pevate? Evo sad se borimo, šta ćemo, da smo poneli note, da li nismo, pa ajde. A dobro, oni su više ono... Možemo, da. Dance for zone. Dance for zone. Nismo, to, ono, baš samo rime. Kuj za opekno s dance, da izaz. Ajmo, ćemo ne reći. Pa šta ću ja? Pa ne znam, ajmo opet, hajde da ludemo, ne znam. Ajde, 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 samo budi dobar i pokloni mi cvijet. Ne moraš biti snažan i grub, da budeš sam moj svijet. Ti si momak za pobjede, dvije prave riječi bit će dovoljne. Plava zvijezda na nebu sja, ti si onaj koji tajnu znam. Hajde da ludujemo ove noći, hajde zaljubi se. Harmonika svira, hajde da ludemo, moje. Milanče je čudo i zabavljake i Jimi Hendrixa bi pratio da mu platite. Aldo, ajmo mi na muziku, naravno, kad smo već kod urbane muzike, Urban i Džiboni uradili pesmu koju mi ovde forciramo već mesecima, posljednji znak je razlivena tinta, opet za ekipu iz Maske, pošto je to u Masci rent car, znate, mi vozimo kola isključivo iz Maske, nalazi se na Voždovcu i The Best Of. Otvorili su i nešto što se zove Stari Majdan na Avali i to treba posjetiti. Dakle, specijalno za ekipu iz Maske. Neka te, Ana Zederica, ja pričam da si nedohvatljiva. Slušamo pesmu Posljednji zrak i razlivena tinta. Aplauz, molim vas. Faktore! Kako crniša da ne izgori šaci, izbaci dešta kako i koliko. Naravno, i u Masci koristimo Faktor M, zato ste onako preplanuli, a niste izgoreli. A sa nama u gostima čovek, opa, već ste se vi ovde razmontirali, dakle, Big Blue je čudo, Man in Black, Željko iz Big Blue-a, direktor marketinga, tato. Ajde, kažem. Čovek koji je zaslužen za sve ovo što se dešava sa Big Blue-om, naravno, pozitivno. Pa ne bih baš rekao da sam ja zaslužen za sve to, zaslužen je na prvom mjestu gospodin Ivan, da, ja Dobro. Sam se u zadnje vreme priključio svemu tome, tako da zajedničkim Dobro. Snagama idemo ka novim pobjedama. Dobro, ono što Big Blue u zadnje vreme nudi, to su te romantične, da ne kažem, destinacije. Dalo bi ste meni i mi poklonili to letovanje, nego me interesuje šta vi nudite našoj publici koja nas gleda redovno i šta mi nude, recimo, devojkom iz grupe Beat Street? Pa vidim ja da će to biti dosta romantični putovanje. U našoj ponudi zastupljena je Turska, Grčka, Egipat, Tunis i još dosta nekih drugih destinacija. Mislim dajem gro na ove destinacije koje su... Pa zato što ste, izvinite prekrivu, ja sam lično na svojoj koži osetio da je Tunis i Egipat vama onako, odnosno Turska i Egipat, broj jedan jer imate najbolje cene, a naš narod ipak se to malo gleda. Pa hvala vam na tome, mislim to je tačan podatak što ste vi rekli. Ostali mogu da pogledaju naš sajt, pogledaju naš katalog ili jednostavno da dođu u našu kancelariju, to jest u ofis naša Admirala Geparda 10 u Beogradu ili u Zmajojno u Novom Sadu, pa da se uvere sami što se toga tiče. Naravno, naša publika se može javljati jer ćemo mi podeliti neka putovanja. Ali da, takav je dogovor i mi ćemo ostati iza toga. Da, znači, Željko, ostani samo do kraja emisije. Ovdje vidim biće da mi jako prijatno, volite. Biće mi jako prijatno. Imamo mi ovdje mlade Rade, Čika Momo, čovjek koji je student medicine, prva godina US Medical School-a, ne u Americi, nego Pozdrav. U Beogradu, ali kao da je u Americi. Sale. Pozdrav, da, dobro. Sale, jel pratiš ovo malo estradu i tamburicu? Da, pratim redovno da. Vašu emisiju na Koperniku, nisam znao da se emitujete i na Svetu. I na Mostu, i na Svetu, i na još 52 televizije. Ja sam gledao samo na Koperniku svi. Dobro, ti gledaš KCN. Ok, Sale, reci mi ovaj US Medical School, zašto preporučamo našim studentima pa, i budućim? Pa dakle, to je prvi privatni medicinski fakultet u našoj zemlji. I nalazi se u Beogradu, u Kumodraškoj 263. I tu studiramo, radimo po Bolonjskoj deklaraciji, izuzetno se lepo družimo, prolaznost na fakultetu, učimo dosta, isto kao, nemojte da mislite... Sada, možeš ti da gledaš u Miju, slobodno? Pa mogu. Slobodno, ne moraš tamo da, mislim, ja znam da je opasno gledati u Miju, ali... Pa nije meni. Ono što je meni interesantno, u odnosu na državni fakultet ste sa četiri koplja ispred, znači,
malo studenata? Da, na... malo nas je, podeljeni smo po mentorskim grupama. Konstantno smo u komunikaciji sa profesorima, možemo da pitamo ako nam nešto nije jasno, konsultacije su... Knjige imate besplatne? Da, da, besplatne knjige, literaturu, čak najbolju i najskuplju koji nam daju besplatno. Da. Laboratorija najsavremenija, dakle, da, sve... Da, da, sada se nalazimo u novom tanju, u Kumodorskoj 200, to je... 6000 kvadrata ovdje. 6000 kvadrata, dole kažu bolnica će se zizati, verovatno hoće. Sve što su nam obećali, ispunili su, pa ja tako... Ja sam ovdje kana dok sam studirao medicinu vidio samo u novinama, eventualno... Ja mogu vidjeti svaki dan i redovno priđem sam. I pijete kafić, imate savršen restoran, ono što mene i mi interesuje. Znate kako sam... bi studentarija reagovala da se Mija, recimo, sa mnom pojavi na fakultetu? Pa... Da, lepo se... Može neka svirka u tom kafiću dok pijete kafu sa dekanom? Pa može, dogovorit ćemo se. Mada ima i kod nas mnogo lepih cura. Znači, tu ima još i tri više škole za sportsko novinarstvo, psihologiju i informatiku. No i na psihologiji su jako lepe cure, tako da je lepo posjetiti naš fakultet. Odlično, dakle, još ljudi, lepše studirati. Ljudi koji niste, koji se završavate srednju školu, hodite olovke. Da, za buduće maturante. Može li ovaj iz Big Blue Ivan da se upiše na vaš fakultet? Nema veze godine što ima 50. kusur. Pa neka proba. 40. kusur. Neka proba. Dobro, znači ljubav, godine nemaju veze sa ljubavlju i sa školovanjem. To sam vam rekao. Pa tako je, tako je. Mi, ajde ti nešto specijalno za naših studenta, otpeve, pogodi ga u srce. Ajde. Ajmo. A sam to je to. Da pitam, jel voli nešto ovi življe ili nešto ovo neko? Daj nešto življe. Ajde. Ajde življe. Sam tela ljubav skriti, u grudima svoju nežnost skriti, uz tebe sam tela ostariti. Uz tebe sam tela ostariti. Jutro je, kad te nema bolje da se nisam ni probudila, nema mesta na jastuku koju nisam ljubila. Ženo moja, ženo moja, ženo moja. Kad te nema bolje da se nisam ni probudila, nema mesta na jastuku koju nisam ljubila. Ženo moja, ženo moja, ženo moja. Wow. Da, bravo! Čekam ovo, preporučujem ti, ovo u Americi nema. 100 godina iskustva, 100 godina tradicije, trave, antikilogram je odličan antioksidans, dobar za srce, dobar za metabolizam, dobar, znači, poslije njega možete sve, ali bukvalno sve, i omršat ćete ovako kao ja sa 17 dana 18 kila. U stvari, za mjesec dana 18 kila, a sad specijalno za mene. I čekam ovo, čekamo celu emisiju, već sat i 10 minuta da Mija izađe i da nam malo ovdje pesmu otpeva sa novog albuma za City Records, tako? Jeste? Ne, bre, za Grand. Ne, za Grand. Dobro, jeste. Nije, jeste, nema veze. Mislim, jeste, otpevat ću pet. Da. Jao, Mija, mnogo ti lepo vas slika od pozadi. Sve su lepe. Čekaj, momo, dakle, skoncentrišete se sad, gledat ćemo Miju od pozadi, a publika od napred. I pesma tako. Kako da ne. Kako da ne. Ajmo, aplauz za Miju, je! Yeah! Kako da ne, bravo. Kako da ne. Časopis, bilo nam je malo studenata, malo... Sandra nam je tužna. Sandra, šta te ostavio, dečko? Faktor M, devojka, žvaće žvaku. Nije reklama za bubble gum, nego za Faktor M. Da pocrniš, a da ne izgoriš. Žena koja voli sve što vole mladi, dopisuje se sa celim svetom, pa i sa vama, dragi moji Prskovci. Ukoliko želite da idete na romantično putovanje sa Sandrom, Big Blue, Rajka, ko mi dira Rajku? Rajka, mogla bi da mi budeš snajka? To je lepo, imam brata iz Big Blue-a, Ivana i tako. Dakle, Big Blue turistička agencija. Naš narod kaže nema para, i stvarno se nema para. Dobro. Tako, Jovan. Da, nema se para, ali svi putuju. Bit Street negde putovati ove godine. Pa hoćemo, mi ćemo ići na festival. Putovat ćemo u Makeda na Ohridski festival, to nam je u planu. Da, putovat ćemo posle toga. Ja vidim da ja neću otići, izvini, na putovanje sa Big Blue-om. Ode, čeka moma, ode ova Mija u LA. Ode, šta? Dobro. Mija, dobra ti je pesmica. Sad pričamo lepo. Kad imamo let. Ti se odlučio ćeš sa mnom u Tursku ili sa mnom u LA? Više ti nešto LA leži. Prvo će u LA. Čekamo, mama te odvede. Bila sam u Turskoj, pa ću... Imam ja obavezu prema Lučar, Rajke i nema tu. Oooo!
Ja nisam ni znao, momo, da ćete najveća konkurencija vi da vi budete, ali dobro. Bistrit, idemo na festivale. Da, idemo na... Jel sa Big Blue-om ili bez Big Blue-om? Pa evo ne znam, evo sad baš pričamo pa ćemo se dogovoriti posle emisije, da. Možda ćemo ići i sa njima i tako. Nikad se ne zna to. Dobro, a šta naš narod najviše traži u, recimo, vašoj agenciji? Sem Turske, Grčke, Tunise i Egipta. Pa... Imate li aranžmane, recimo, za evropsko prvenstvo u fudbalu? Konkretno, što se tiče, apsolutno bilo kakve vrste putovanja može da se napravi. Znači, treba da dođete do agencije, do nas, da kažete gde bi, šta bi, mi ćemo dati sve od sebe da to završi. Ali zbog svih tih visnih olakšica... A kako uspeo da budu cene najjeftinije, to me interesuje. Jer recimo, ja sam upoređivao ovde, aj sad Utopija Velik, recimo, hotel koji je ono ultra all inclusive u Turskoj, Alanya, kod vas je za 30% jeftinije nego u drugim agencijama. Pa kažem, opet bih morao da pomenem gospodina Ivana koji je počeo svu ovu pripremu još zimus. Znači, išao na ta radna putovanja, išao na te radne sastanke sa ljubima. Ima li neke veze što je Utopija World gazdarica? Ja koliko znam je gazda. A gazda, ja sam više da je gazdarica. Tako da izgleda nema nikakve veze. Znači, ipak je snalažljivost i sposobnost... Umijeće. Ajde, kažem, poznavanje posla. Čekaj, Momo, preporučujem ti Big Blue. I Milanče, ti se preporučujem u Čikamove. Milanče danas obuko... Milanče obuko Lila, sve si ga bre pokvario. Ovi s Pinka, dođeš na Pink i odmah se pretvoriš u Lila, vidi ga. Ne vidi sve ostale boje. Uči kad mama šalje tamo poljubca, ovde priča. Vidio, seki uči, a ne ti se zaljubiš u medicinsku sestru i omršaš 30 kila. Jeste. Zato nije, sad... to je zahvaljujući... Najbolja antike. Terapija, bravo. Čekaj, mama, ajte vi nama, ajte vi nama nešto ovako da nas pogodite u dušu. I mene i Rajku. Mene je učilo vreme da patim, pijem i volim. Mene su učile godine da pijem i da volim. Mene su učile godine da pijem i da volim. A ti, ti si ostala sama i niko saznati neće šta je bilo među nama. A ti, ti si ostala sama i niko saznati neće šta je bilo među nama. Ovu žurku nastavljamo naravno u devetama. Za sreće na rođendan, molim vas tamo da nazdravimo mladoj dami. Za rođendan trezorice naše, dakle, direktorice, pogledaj, ona je sva prirodna, to je bitno. Veliki letnji hit ove godine, Hajde sipaj piće, naravno iz maske ili trezora. A pa nek bude kako biće, preko svega ja ću preći, ali preko mome neću nikako. Ajmo, hajde sipaj piće, pa nek bude kako biće. Rajka, izvoli. Yeah! Bez krila se okraj stola, stola pored nas. I ne znam ko je, ma ko je prvi spasio, ali jedan osmeh bez rata me porazio. I od tog trena ništa nisam čuo, samo čuo sam njen glas. Hajde, sipaj piće, možda tako lakše biće, preko svega ja ću preći. Dva najbolja druga, ali
veže ista tuga, što je sa njom neko treći. Hajde, sipaj piće, možda tako lakše bit će, preko svega ja ću preći. Dva najbolja druga, ali veže ista tuga, što je sa njom neko treći. Spazio, ali jedan osme bez rata me porazio. I od tog trena ništa nisam čuo, samo čuo sam njen glas. Hajde, sipaj piće, možda tako lakše bit će, preko svega ja ću preći. Dva najbolja druga, ali veže ista tuga, što je sa njom neko treći. Hajde, sipaj piće, možda tako lakše bit će, preko svega ja ću preći. Dva najbolja druga, ali veže ista tuga, što je sa njom neko treći. Što je sa njom neko treći. Što je sa njom neko treći. Bravo! Naravno, nastavljamo u istom ritmu i u istom sastavu. Jaca Herforiju je ušla. Kako se je strašno. Aplauz za njega, mogu, molim vas! Tekst stavi malo, vidim kako izgleda. A? Šta kažete ćete, molim? Ko Jim Hendrix, ja. Jimi Hendrix, svetska metoda. Jaca, šta, o čemu se radi? Da, ovo, znači, ovo je metoda, kao što si ti rekla, nas, ne, ovako, ovako, samo da vam namestimo. Ovo je jedan, znači, svetski hit. Znači, u vrlo kratkom roku, u roku od meseci i po dana, znači, možete imati kosu koja nije ovako sad baš nameštena, znači, kao što smo mi sad, ovo je malo jedna šala. Ove, znači, mi uzimamo kalu potiska glave, određujemo gustinu kose koju naš klijent ima, boju kose, znači, uzimamo kvalitet kose i u vrlo kratkom roku od meseci i po dana to nam stiže iz inostranstva, znači, tačno iz Holandije, ove, zemlje koje je ove, prvo u svetu, je, dobro, možda i to, ove, znači, koje je prvo u svetu u ovoj metodi, znači, svi holivudski glumci su to uradili kod nas, a tako da ja, eto, tu celu metodu sam prenela i u našu zemlju. Dosta poznatih ljudi dolazi kod nas, dosta smo ih uradili i svi su zadovoljni. Eto, zovite nas i vi, dobit ćete sve informacije ako nas okrenete na 064-662-2366. I moram još reći, znači, kad fiksiramo tu kosu, ta kosa se ne skida, sa tom kosom spavate, perete kosu i normalno nastavljate život. Znači, imam besplatan prijatelj, tako? Čuli ste, besplatan prijatelj. Pošto sam promoter i koca. Da. Znači nismo fiksirali. Znate šta sad, da mene vidi Jovan Pejčić, da me vidi, on bi sad rekao, mom, ajde, plači malo, lepo izgleda, plači malo. Dobro, aplauz za Čika Momo. A sa nama je Čika Momo i šarmantna Ana. Šarmantna Ana. Koja može da vam pokloni Zedet. Koji će sititi vaš auto u Americi, tako, ne? Dakle, znači, Zedri autosigurnosni sistem, prvenstveno, znači, mehanička zaštita automobila, a pored toga i elektroblokada paljenja motora, znači, što nije slučaj kod lavlje kandže. Ono što mi radimo jeste da menjamo kandžu za kandžu i menjamo kandžu za Zedr, tako da slobodno okrenite nas na 063-808-1808, tu smo, osigurajte vašeg ljubimca, znači budite sigurni njega. Zedr je podnos sem po kvalitetnom proizvodu. Po lepim devojkama. Tako, Sandro, bravo. Ptice na grani znaju, aplauz za Anu. 200 prslukovaca koji sad okrenu telefone, 063-808-1808, imaju popus na Zedr i na lavlju kandžu. Bravo. Zovite. Bravo, Ana. Mija, hoćeš ići na festival Tamburica 2018? A gde? Deranje, pa mi celo emisiju pričamo o deranjama i ti sad pitaš gde? Evo, tu je. Ne, to je odlična stvar. Dobar koktel ovaj. Rajka.
Rajka, objasni mi gde. To je kod Bačke Palanke, 40 km od Bačke Palanke. Od Bačke Palanke iz Sombora. Dobro. Mesto koje je najpoznatije po muzičarima i tamburašima. I kad još da mi kažete tačno? 29. juna. Nego palo mi je na pamet sad baš za ovaj Zeder. Mi ćemo tamo imati oko 7000 automobila, parking jedan, pa bi tamo onako trebalo neki jedan Zeder da ono završimo posao, da čuvamo taj parking, da ne moramo brinuti. Naravno. 100.000 ljudi dolazi na ovaj, naš festival, tako da bi Zeder nas definitivno trebalo. Naravno, tu smo, to ćemo sve naravno kasnije da se dogovorimo. Zeder je uvijek tu. Zeder je poznat po takvim akcijama, tako da oni su ovaj, rasprostranjeni širom sveta. Sad ja pričam o Orinu ima, ali to je opšte poznato. Dakle, pozivam vas sve da dođete u Derunje i da se zajedno družimo. Aca me opominje da sam pretarao sve moguće. Čekaj, Momo, kako je bilo kod mene u emisiji? Odlično, ja bih volio da svi zajedno otpijemo jednu pesmu. Baš razlog je taj što ove mlade generacije možda nikad nisu ni čule za osam tamburaša. Dajte, gdje ove harmonikaše? Evo, otišao je harmonikaš. Ovo, nema veze. Sad će mi da je... da je. Zaustavite Duna, iskazaljke stare, ovo je pesma moja i pesma moje drage, nek vas uvek prate s pesmom rujnog vina osam tamburaša s Petrova Rabina. Bravo za njega. Doći u Derunje, čekamo. Hvala, dobrodošli ste. U emisiju, velika mi je čast bila. Hvala, također. Ne, kad budeš opet u Srbiji, ja se nadam da ćete biti moj gost. Mija, jesi se provela lepo? Super. Nešto za kraj da dodaš, oduzmeš? Moj CD može da se kupi u CD shopovima samo za kupi sada. Kupi se nađe, svi ti rekao. Pitaju me mnogi gde da kupe CD, znači u CD shopovima se nalazi. Ja se nadam da ću dobiti na poklon tvoj CD. Naravno, mene. Ti si već dobio. Prvi stepen ludila. A to je spot. Ja sam to, već dobio. To što vidiš, to je spot. Spot je urađen za pesmu Pristepen Lud. Svašta imam još da dodam vezano, ali nije emisija samo posjećena meni. Tako pa da nećete ovaj. Ja samo ovaj zvati u jednu emisiju. E pa onda sledeći put imam još mnogo toga da ti hvala kažem. Za sve one, ako dozvoliš da mi kažu, već sam sam sebi dozvolio, o festivalu mogu da pogledaju na website www.tamburafest.com. E, kad smo kod sajtova, možete pogledati šta radi Beat Street D tokom leta, slike, sve ostalo što nismo rekli ovde na www.beatstreet, znači na engleskom, beatstreet.com, pozdrav za sve gledalce i naravno gledalce u LA-u. Tako je, Željko. Kao što sam već rekao, naši cijenjeni putnici, klijenti, ja, koji su već putovali sa nama ili koji tek imaju namjeru prvi put da putuju sa nama, mogu doći do nas da pogledaju šta mi to imamo i ljubazno osoblje će im to sve pokazati. Mogu prelistati neki od naših kataloga, sad će ovih dana izaći i drugi prošireni katalog ili pogledati na našem sajtu. A prstu kad se ne gledaju redovno prstu, pa možda i dobio neke besplatne destinacije kao što je dobila Mija, naravno sa mnom, Utopija World i tako dalje i tako dalje. Prskoci, šta da vam kaže, sve što je lepo, kratko traje, tako i ovo izdanje 722. naravno. I ovaj, ja ću se pobrinuti za Miju i sve moje gošće, a vi ćete se naravno pobrinuti da pocrnite, a da ne izgorite, zahvaljujući Big Blue, Big Blue, Faktor M-u, Big Blue je turistička agencija, više su mi na pameti. Dakle, Big Blue, da pocrniš, a da ne izgoriš, lepa Sandra, pogledaj je. Uff, Sandrice, dobra cica zvana Sandrica. Turistička agencija Big Blue vodi vas na najromantičnije destinacije širom sveta, naravno Turska, Grčka, Tunis i Egipat. Ono što je najbitnije, a to je da su najpovoljniji za naš budžet, prilagođeni su budžetu, dakle, Srbije i Crne Gore. Jaca Hair for You, zahvaljujemo se njoj, 064-662-2366, vrlo efikasna metoda. Zeder, naši neprikosnoveni prijatelji, 063-808-1808, najsigurniji autosigurnosni sistem, www.zederlog.com i naravno antikilogram čaj, za koji biljna mešavina 100 godina tradicije, koji su recimo ja i moje zedevice smršali za samo mjesec dana. We'll be back do sljedeće nedelje u isto vrijeme na istom mjestu. Za kraj slušamo mog velikog prijatelja Samela. Prve nedelju dana Aca i ja smo bili u Parizu. Naravno, doneli smo vam specijalne snimke iz Pariza. Bili smo na jednoj žurci, rođendanu ili kako već. Samel je svirao i bilo je totalno ludilo. On je mene opčinio, opčinio i Acu, uradio je dobar spot. Pa gledamo Sanela, a sljedeće nedelje gledamo i snimke iz Pariza. Idemo, čao!